Ljudi moji, ja nisam mogla da verujem da ovaj viralan trik zaista radi i da zaista možete da očistite rernu na ovaj toliko jednostavan način. Potrebno je da uključite rernu na 200 stepeni, a zatim uzmete jedan ceo limun i jednu metalnu posudu. Naseckate limun i stavite ga u tu metalnu posudu u koju nalijete vruću vodu. Ubacite zatim u rernu i ostavite na 200 stepeni nekih 30 minuta da tako stoji. Nakon 30 minuta možete da sačekate da se rerna malčice prohladi, a možete kao i ja da budete nestrpljivi pa da umočite odmah mikrofiber krpu i da prebrišete. Ljudi moji, ovo zaista predivno skida. Ukoliko budete ovo radili dok je rerna vruća, morate da pazite da se ne opečete. Pogledajte, samo ova obična mikrofiber krpa, voda i limun. Pogledajte koliko je skinulo prljavštine. Mislim da bi efekat bio još bolji da sam ovo radila sunđerom i da sam dodala malo deterdženta, to bi skinulo sve, ali zaista sam zadovoljna da na jedan toliko jednostavan način možete da očistite rernu uz pomoć bukvalno 2 sastojka, potpuno prirodna. Isprobajte i bit ćete veoma zadovoljni.